где было мещение? Я Горбуха, Чепкова. Виски скрыли, виски скрыли, всегда же. Без плоча, на сколько има? Без плоча. Всякий километр контролировал. Знаешь, сколько дана тебе млево люди овде чекали? Ma bježi, bala, na mjestu se bila u Jablanci. Šuti, ja. Bolim se, nema prda. Kako se ovo složio, bala? Kako se ovo ko početnik složio? Znači, koje su to pare, bala? Molim te, nema prda, ako još pomozi ovo da ponesem... Šta si rekao? To sam čuo. Rekao si men da nema prda. Jesam. Meni si rekao... Ajde, bala, šuti i pomozi ovo da ponesem, hajde. Ja pomažem, jel? Da ja nosam. Ako ovo spustim. Neka ti si meni rekao nema prda. I mi ćemo to zapamt. 50, 80, dobar, to je taj, to je taj. Ajde tamo ga malo. Samo na malo, dobar, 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 Bože. Molim te, šuti je, znaš koliko sam ja prešao kilometara, riknuo sam da mi je to ti treba. Rekao si mi da ne laprdam, Bože. Ej, ti smrti. O, dva puta. Aj. Jesi ti normalno, bo znaš ti da će ti noga biti zbog ovoga. Ej. Znaš zbog čega? Zbog ovog što si meni rekao. Šta sam ti rekao? Znaš ko sam ja prije svega? Šta sam ti rekao? Znaš ko sam ja u ovoj firmi? Čekaj, šta sam ti rekao? Znaš ko sam ja u ovoj firmi? Ko je ovu firmu na noge podigao? Joj, molim te, brka. Znaš to? Ne laprdaj. Ti misliš vaš ti rekao? Nije! Nije! Jedan. Dva. Pazi prste. Ovo je pas tri. Dobar. To je isto. A šta ga mjeriš? Dobar je. Ajde, malo ga samo. Dobar. Dobar, dobar. To je to. Daj ruke. Ajde, popusti, ajde. Ajde, daj Brki ruku, daj Brki. Daj mi ruku, neko. Ajde. Hoće li mi neko dati u ovom prezijeći ruku? Vidi ga, ko da je malo pribirao, a? Gledaj se, bo. Šta misliš? Nogu potuli. Od valova, ovo. Od valova, jeste. Pa bit će dobro sad da ga pripremimo gore u obraz. Pa šta ti pametiš? Ajmo ga mi njega. Ajde, dobro. Vamo, pa ćemo. Ajde, dobro. Ajde, pa ćemo. Ajde, Dunje za pršanje. Ajde. Brš brko, kralo brko. Ajde. Ja me morate pametovati.